пицца на грани. Полюбите, стремитесь, хотите записать. Да, DJ. Ты можешь там один цапнуть? Dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu tu je sa mnom moja draga Olga. Ćao, ćao. I u današnjem videu igramo jednu igru koja je sada jako popularna, a to je koliko se dobro poznajemo. Tako je, Kiki, ali da bi mi ovu igru učinili još zanimljivijom, imamo ovde dva jastučića. Olga, molim te objasni ljudima šta će nama ova dva zelena jastučića i ove čaše sa brašnom. E pa ovako, dragi gledalci, ova jastuk i ovaj jastuk nam služe da mi sipamo brašno na ovo. Ja ću sipati sada na Kikin jastuk. A ja ću sipati na ovaj jastuk. Olga i ja ćemo jedna drugi postavljati pitanja, a koje odgovori netačno na postavljeno pitanje dobija glavu u brašno. Ako niste ih shvatili, shvatit ćete vrlo brzo. Tako je, Kiki, možemo da počnemo. Evo, Kiki, nismo se dogovorili koja je prva postavlja pitanje. Evo, ćeš da igramo papir, kamen, makaze i tako da odredimo. Može. Papir, papir, kamen, makaze. Ti si prva. Ja prva. Prvo pitanje koje ja imam za tebe jeste koje sam sve sportove trenirala u mom životu. A Olga, pa bolje pitanje šta nisi trenirala. Ovako, prvo si krenula na folklor. Dobro. Onda na karate. Ne, na aikido, pa na karate onda. Dobro, aikido. Onda plivanje. Dobro. I judo. I glumu. Mislim, to nije... Fresno. Ne, čak imaš našto, čak moram da se setim. Balet! Ja, njega si prvo trenirala. Jao, Kiki, ja kako sam htjela da ti ubaci u glavu. Eto. E, sada ja postavljam pitanje. Olga, koja mi je omiljena boja? Pa to znaju ptice na grani. Pa ljubičas! Pripremi se, 3, 4, sad! Da, Kiki! A kak je ljubičas omiljena boja? Pa, pre nekoliko dana, moja omiljena boja je roze, jer sam kupila one roze čatkice koja si vidjela tamo. Jao, Kiki, pa ceo život je bila omiljena boja ljubičasta. E pa to se menja. E pa, pošto se menja, sa koliko godina sam prvi put slavila rođendan u Tripule? Au, to je teško. Ja mislim da je treći ili četvrti, ne znam da li treći ili četvrti, možda... Ajde, četvrti. Koga, valjda, a da, u stvari jeste treći. O, Bože. E pa dobro, Olga, pošto si tako pametna, kako mi se zove baba? E pa to svi znamo, baba Rada. Spremi se, 3, 4, 7... Ne! Ne! Pa Kiki, pa zato si me trepnula kada je to baba Rada, tako se zove. E pa nije, Rado je nadimaka, pravo ime je Radojka. Ja. Evo ovako, Kiki. Kada sam poslednji put objavila sliku Insta? Au, pa ne znam, ti ne objavljaš često slike, možda pre mjesec dana ili dva mjeseca. Pa Kiki, pa ne možeš to tako, znači moraš da li je u martu, aprilu, februaru, avgustu, septembru ili tako. Au, pa ajde, neka bude april. Ne! Oh, ga. A da, u martu, čekaj, kog si mjeseca? 1. marta. Bez obzira na to što je ovako gruba prema meni, ipak mi je BFF i moram da kažem da je svi zapratite na Instagramu, zove se Olga Marinković. E pa Olga, jesi li spremna za moje pitanje? Uvek, Kiki. Koji je treći najgledaniji video po redu na mom YouTube kanalu? Jo, Kiki, gde je to nađe? Pa ja mislim da je ono kada ste ti Vuk sakrivali ona kinder jaja. Sprem se. Jo, Kiki, pa zna mi ušlo oči. Pa kako, Kiki, pa koji je sad treći? Pa kad sam bila u provinoj lopti. Jo, u redu, Kiki. Koja je moja pretposlednja ocena iz, recimo, istorije? Jo, kako si pokvarana, ne mogu da verujem. Pa gdje nalaziš ta pitanja? Ajde, ajde. Pa ajde, neka bude 5. Ne
Dobila sam 4. Pa stvarno nije fair, ovo je teško pitanje. Ja, Olga, vidi kakav je trag ostao, ovo su oči, ovo su uzda. Meni su ovde usta i nosa, nema očiju. Dobro, Olga, kad si već krenula sa ocenama, sada mi reci koja je moja druga ocena u ovoj školskoj godini iz, recimo, nemačkog. Jao, Kiki, pa gde baš to pitanje? Recimo, peticu. Nije, četvorku. Jao, da se... Jao, Kiki, ajde da ovo dijelimo, vidimo. Znači, ovo brašno mi je u očima, u ustima, u nosu, u kosi. Znači, ja stvarno, ja posla ovoga moram da idem pod duš. Pa dobro, Olga, ajde, bar još jedno pitanje. Vi kako nam je super, super se zavljamo. Kiki, koje cveće moja mama posadila juče na nas? Jao, pa ne može tako, to nije fair, ja juče nisam ni bila kod tebe. Ajde, odgovara. Pa ne znam, ajde, neko budu ružu. Znala sam da nije tačno. Pa kako sam mogla to da znam, Olga? Pa šta je posadila? Ne znam, nije. A tako da ja znam. Pa ne znam da... Pa dalje, Olga, koji mi je omiljeni deo garderobe? Duksevi... Majice, dukse... Ajde, pripremi se. Ne, farmerke. E, bravo, taman sam mislila da... To bi bilo sve za ovaj video. Ako vam se dopao, lajkujte ga. Obavezno ga lajkujte, znači obavezno. I prijavite se na moj kanal ukoliko niste. A mi se vidimo u sljedećem videu. Ej, ti, ja moram da idem da se tušim. Dobro, znači samo. Ćao.